analize su pokazale da veći deo seoskih vodovoda mora da se praktično i građevinski i tehnički bolje opremi, da se obezbedi redovno hlorisanje te vode koje trenutno nije obezbeđeno i da se više pažnje obrati na to. Kada govorimo o dobrom kvalitetu voda na Pirotskom okrugu, ja govorim o vodama gradskog vodovoda Pirot, Bela Palanka, Dimitrovgrad, Babušnica, gde se voda redovno hloriše i gde se voda redovno proverava. Što se tiče voda iz javnih vodovoda na Pirotskom okrugu, ne treba da budemo skromni i nismo skromni, jer imamo odličan kvalitet vode za piće i ono što je najvažnije u letnjim mesecima jeste da imamo dovoljnu količinu vode za piće, čime se drugi gradovi ne mogu pohvaliti, imaju problem sa vodosnabdevanjem, imaju isključenja, nemaju znači u toku celog dana dovoljne količine vode ili je uopšte nemaju. Naravno, ove vode u gradskim vodovodima, u javnim vodovodima su stalno pod kontrolom preduzeća koje su zadužene da se brinu o tome. Mi kontrolišemo kvalitet te vode onako kako nam pravilnik nalaže i kažem, u toku cele ove letnje sezone nismo imali nikakvog problema sa kvalitetom vode. To se isto odnosi i na sela koja su data na upravljanje javnom preduzeću vodovod i kanalizacija. Vojnegovac, Sukovo, Petrovac, Belo Polje, Gnjilan, Blato i znači to su sela koja praktično, o kojima se praktično i dalje brine javno preduzeće vodovod i kanalizacija i gde se voda hloriše i redovno ispituje prema pravilniku. U ostalim selima koja praktično funkcionišu pod nadležnošću svojih mesnih zajednica i koja nemaju dovoljna sredstva da bi mogla da osposobe kako treba svoje vodovode, obično nemamo dobre rezultate, znači vode za piće.